desta bilo šta ima ovdje Amar Gaming HD. Danas ćemo igrati Minecraft. Igrat ćemo mini igre, nećemo igrati preživljavanje. Preživljavanje stiže u sljedećoj epizodi. Ali prije nego što krenemo na Mineplex, igrat ćemo na Mineplexu, hoću da vam pokažem nešto su me mnogi pitali. Koju teksturu koristiš? Znači ja imam četiri teksture. Imam R3D Craft, Flows HD, John Smith i Dwarven Age. E, ja koristim najčešće R3D Craft, jer mi je to najbolja tekstura. Idemo sad početi igru. Znači, igrat ćemo danas na Mineplex, igrat ćemo i na Kroxu, Hive-u. Idemo. Igrat ćemo The Bridges, ja mislim, bit ćemo. Možda ćemo Skywars, ali The Bridges idemo igrati, samo malo. Ne znam zašto se ovo promijenilo, pošto sam malo prije morao instalirati se Minecraft, zato što nešto nije htio da uniđe, to ste mogli vidjeti u prošlom klipu, da sam vam govorio da nešto ne radi Minecraft. Znači, to sam rekao u sredini Deepu, idemo uzeti kit i uzet ćemo miner. E sad, znači, napravio sam koji ćemo tim, idemo žuti, ne. Svi su oko plavog i zelenog, idemo u plavi. Tamo ima najviše ljudi. Znači, uspio sam napraviti, ali ne znam, nekako mi se smanjila kao slika. Vidite ove dole, inventar, sve mi se smanjilo. Evo vidite, prije je bilo mnogo veće. Idemo u igru. Znači, nemojte me pitati kakav ti je to skin, kako se zoveš ili nešto, znači. Ovo nije moj premium. Nama da znate, znači uzeo sam od prijatelja, ovo nije moj premium. Nemam premiuma, kogo da pita imaš li premium da daš, ali nešto, ja nemam premium. Idemo u igru. Idemo da pobjedimo sada. Moram prikupiti drveta, još ovo. 7, 8, 9, meni ne treba više. Neću više. Znači, evo kako ja to pravim. Svi drugčije pravi zapravo. Haj, evo. Jednu. Ovako. O, šta je ovo, majke mila. Ovako. I hop. Neko se već gađa sa strijelama. Treba će nam zlata, ali ne vjerujem da će nam trebati toliko zlata. Koliko vam ga čeka, je li ovo kameni? Oj. Wow! Šta je ovo bilo? Idemo gdje bi kopao, idemo ovdje kopati. Daj mi odmah iron, daj mi odmah iron. Dobro, ugalj nam treba za baklje. Znači, hoću da vi sve lijepo vidite, evo sad ću napraviti odmah baklje. Oj, miš malo. O. Šta mi je s mišom? Inače, po mojoj placeni ja sam tako se naučio i to je to. Pokre uglje uvijek bude, bar tako sam ja sreće, pokre uglje uvijek bude mi iron. Ali ponekad tako ne bude. Moramo kupiti ugalj. Treba će nam... Vidjet ćemo ovu rundu da pobjedimo. Znači, vidio sam veliku podršku na prošlim klipovima. Hvala vam. Snimat ćemo još Stranded Deep, znači... Ali evo, malo da promijenim jer već smo dva klipa snimali Stranded Deepa. Sad idemo malo i na Minecraft. Jer običao sam Minecraft. Samo, ali ja sam se malo zbunio gdje ono... Da, ja sam trebao dala skroz da idem. Koja greška. E, ovdje uvijek bude. Samo da ja sebe ovo prebacim. E, ovdje uvijek bude iron, tačno znam na kojem mjestu. Idemo, daj mi irona, treba mi iron. Koliko nas ima? 6, 7, 9 i 10 plavi. Ja sam plavim, dobro, nas ima najviše. Sam malo, malo previše pojačana muzika. Evo, ovo ćemo ovako, ali glazba nam uopšte ne treba.
Daj mi iron, šta je sad ovo, nestašica. Evo ga, to. To irona, joj. Kako, volim ovako kad nađem iron. To mi je trebalo. Mal još irona. Tačno znam na kojem mjestu bude. Jer ovdje uvijek kopam. Ovo je zlato, zlato ne možemo znači kopati. Trebam se napraviti peć. Znači, ovo će biti crafting table. Hajde. O, što zalagao. Znači, o. Ne, odem baklje, čovječe. Šta, misliš ukrasti nešto? Ne, ješ ništa ukrasti. Sam malo, znači, koliko imamo? Žedne rude 4, okej, znači ne treba nam ovo sve. O, što miš nešto koči. Znači, nadam se da će vam se svidjeti ovo, znači još ćemo snimati Hunger Games i Bridges mini igre, sve, znači, igre ćemo Mix Dark i to! To, čovječe! To, to mi je trebalo. Daj mi još, daj mi još. Zlato, zlato, ako se napravim Iron Cramp, mogu sebi iskopati zlato. Ima ga čudo, znači treba će mi zlato, ne mogu se od Irona. Znači, tri, bil se napravio Iron, čekaj, koliko imam još, imam 4, 9. Dobro, evo idemo se znači napraviti, evo, jel ovo žezna ruda, jes. Jednu ovu. Idemo se napraviti Iron Cramp, jer će nam trebati za zlato. Zlata ima, Iron onako. Idemo znači skopiti ovo zlato. Šta je zlato? Zlato ima više nego Irona 100 puta. Gdje ono još bilo zlato? Ovo smo sve iskopali. Idemo tamo još na zlato. Ne, to, tako. Znači, zlato. Ostavit ćemo jednu ovdje. Idemo gore po ono zlato što još gore ima. Znači, moramo sve zlato uzeti iako je iron bolji, ali šta ćemo kad nema irona toliko? Čekaj, treba nam baklja. Krava se čuje. Čekaj, vraću se po taj ugljen, sam da uzmem ovo. Sad mogu sa ovom. Još 3 minute. Sam malo. To, evo, ali šta će nam ovako uglje, daj mi... Barem zlata ako nema irona. Treba mi iron, čovječe, daj mi iron. Šta je uglje? Ne treba nam ovog uglja, ne moram gaći sa ugljom. Ništa, idem se vratiti dole. Gdje ona rupa? Čekaj, nije ovo. Evo vam. Oj, oj, ovi su sve iz... Aha, ni! A daj, biješ tamo. Šta me zezate? Treba mi moje stvari. Četro ovo, četro ovo. Aj, joj, slabo, slabo. Šta si ti gore za... Uf, površno. Čekaj, smo ja tu još imam... A da, moram ovo iz... Oj. Još tam... Ne! Koji sam ja? Znači, 5 ovoga... Dobro, moće nam biti za nečega. Za nešto će nam biti. Mali još čega ovdje. Da se vama lijepo vidimo, nam osvijetliti. Daj mi još irona. Daj, treba mi irona još. Da bar sebi napravim nešto. Oj, napravit ćemo sebi dijamantski mač. Nije moguće. Nije moguće. Nama se pravimo dijamantski mač i neka ga tude. Idemo iskapiti ovo zlato. To, ljudi, našli smo 2 dijamanta.
ova nam runda ide. Ova nam runda ide. Čekaj, jo, kako dođu su ove peći? Dobro, imamo još ovo tri. Dobro, nam je krenulo. Krenulo nas je ljudi. Jo, ja sam sretan što sam našao ne dijamante. Daj mi još dijamanta. No daj, bježi od mene. Wow, baby. A ne. Dobro, nije mi ošlo ovo gore. Trebam. Tu. Oh, nema više. Čekaj. Šta mi daješ? Aj, ovo. More. Dobaj. Znači, tu. Thank you. Da. Super, ljudo moja, hvala ti. Dajde da mi se u nama napravimo stvari. Nećemo štetiti. Ne! Oj, koja sam ja budaletna. Gdje ono? 12. Super, čač, moram sve, sve sebi napraviti od irona. Još nam ostane zlata da dijelimo. Dobro, ne moram baš sve napraviti od irona. Moram sebi još napraviti, čekaj, četim. Moram sebi samo još ovo napraviti. Znači, čizme. Devet ovoga, znači moram sebi još napraviti kapu. Četiri. A bil bolje bilo ovako. Da se napravim ovo. Sad nam fali još zlata, znači dva, fali nam još tri zlata. Čekaj, pa gore se nešto peče. To, tri čovječe imamo. Sve smo full. To. Znači ovo ovako još imamo da ispečemo zlatnu rudu. Dobro, nije baš zlato nešto, ali eto. Prifećemo i to. Evo da stavimo ovo. Ljudi, nećemo ići još u borbu. Hoćemo da sačekamo da se ovo ispeče. Iako ne znam zašto, ali eto. Znači, vidjajte nas. Kako smo. Šarenlo. Ali ne znam šta moramo da ovoga tri napraviti. Zlatni mač i dati nekome. Znači, ovo će biti dobra runda. Koliko već snimamo? Već 12 minuta, super. Znači, bit će nam dovoljno. Imamo kamena. Kamen će nam trebati da sve napravimo kulu. Ovako. Dobro. A sad nam ove baklje ne trebaju. Samo malo ovako. Podijelat ćemo ovo zlato. Šta je ovo? Snijeg. Ovo ćemo zlato podijelat. Oj, kako ću se popiti. O. Ko je ovo napravio ovako? Nije moguće, je se... Ha, šta je snijeg? Ja neću odmah napadati. Ajde se negdje zagraditi. Ima li gdje neka kula gore? Čekaj, idemo znači sve napred ovako. Evako, da se ne mogu popiti. Idemo ovako. Biće dovoljno. Samo da nas ko sad ne pogodi. Znači, napravit ćemo sve u kulu zato što baš nisam dobar u PvP-u. Ići ćemo naravno Hunger Games, ali... Sad bolje gore na kule. Svi će me sad mrez zato što sam sebe ovo napravio. I znači ovako. Imamo kamena dovoljno. Trebao sam dignuti još jedan kat, tako da kad neko prokopa da ne moramo pasti. Jer neko će 100% prokopati i mi nećemo odmah pasti sada. E, da imam bar neke strele ili nešto da... Sad imam ovako, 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 ovako. Hajde, nije baš nešto, ali dovoljno. Imamo ovako popuniti ovo.
Imamo još toliko kamena. Znači idemo se gore još popeti. Bilo. Ma hajmo, neće nam ništa biti, ja mislim. Ne to, ali haj. Ovo ćemo iskopati. Malo smo gladni, čak da nam nije onaj koji dao hrane, nije. Ovo ćemo dole ovako da popunimo. Drvo, moram i drvo poslušiti. Šta moramo zlata, ništa. Da imam bar nešto da bacam. Imamo znači dijamantski mač. U, ona je full. Čini mi se da je full dijamant, ako možda ima malo irona, znači plavi ima dva, crveni najmanje, mi smo izjednačeni sa žutima, a zeleni ima tri, znači najviše. A da imam bar šta bacat, nemam ništa da bacam, nemam. A Nina se pravi kulu. Samo šta sam notio, kamen im je ovaj ne treba. Ne trebam ni ovo, evo ovo ću ovako. Znači mi ćemo snimati sa teksturom koju vi želite, ali meni evo ova tekstura, znači svi sam pitali koja je tekstura, sviđala im se, znači ova je tekstura meni najljepša, znači R3D Craft ili R3D Craft. Znači svak je pitao kako se zove tekstura. Znači meni je ovo najljepša tekstura, neki govore za specs, neki one. Imaju različite teksture, znači kako se kome svidi, evo ovaj sada hoće da prokopa ispod nas. Jel ovo žuti, jesu ovo žuti. I ima full diamond izgleda. Da nije bi spao odavde. Džabet je, tako je, bješ. Vi ste tamo svi pobijete, ja ću ovo čekati gore. Samo, znači to. Znači skin mi baš nije nešto, ali eto. Hej, prifućemo zato što... Prifućemo zato što moramo da igramo. Znači ljudi, evo snimam već 18 minuta, znači prevršili smo mjeru. Mislim ono nismo, moramo snimiti 20 minuta, malo će sporije uploadovati. Znači u prošlom klipu se mogu vidjeti moj novi outro, znači kad je došao komen da vidi outro, on je rekao ti to nisi napravio, ti isto skinuo s interneta. Nisam, znači ono je moj dizajn, ono sam ja napravio. I ono je sad biti u svakom klipu, outro. E sad, možete mi predložiti neki intro, dati link ili nešto. Znači, ja ću staviti neki intro, ali pokušavam sebi naći. Našao sam neki, ali nikako ne mogu ga skinuti. Predložite mi neki fin intro da imam, jer ne mogu biti bez intra. Ali eto, neki kažu da je outro važniji od intra. Idemo se mi dol spustiti, ovo će već postati dosadno svima, samo ako mi potrefimo rupu. Ja mislim da je ova rupa, samo ali idemo provjeriti, znači idemo i u dole, hop, jes, te, to je ta rupa, idemo dole, ne daj mi se više čekati, pa makar poginuli, ne daj mi se čekati. Idemo u napad, koga ćemo napast, koga vidimo da je sam, ona je gore na kulu, možemo ići njega pokušati napast, ali da vidimo ima li vamo ko. O, bjež. Ljudi, ne drapao smo, bolje da smo ostao gore. Ma hajd, boću se do zadnje kap krvi. Ne. Znači, ljudi, poginuli smo, ostao je jedan iz plavi, jedan iz crveni, dva žuta, jedan zeleni. Bili smo dobri u epizodu, našli smo irona, zlata, znači bili smo stvarno dobri. Pokušali smo pobijeti, znači evo naše kule. I to bi bilo to, ljudi. Predložite znači neki intro. Vidimo se u drugoj epizodi. Lajkujte, šerite, subscribeujte, lajkujte Facebook stranicu. Znači, ostavio sam vam link od Google Plusa. Zato što tamo morate prvi saznati, i na Facebook stranici prvi možete saznati, znači, kad je izašao koji klip, znači evo, već snimamo 20 minuta, 20 i po, znači to bi bilo stvarno sad super, ekstica. Snimat ćemo Stand and Deep, snimat ćemo Minecraft preživljavanje i Minecraft preživljavanje u troje ili u četiri, znači snimat ćemo ja,
Tači GFX, prije što su bili odlični gameplay, ako sjećam, sam sad njegov brat, znači Selmoć Huska, sad samo njegov brat Minja, znači odlični gameplay, ali sad je drugi profil, rekao da više neće snimati. I snimat ćemo se još jednim mojim pritim je Nylom, on nema YouTube kanal, ali je dobar, ima premiume i eno, ona je tamo jedan poginuo. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećoj epizodi, nećemo gledati ko će pobijeti, pobijet će ko pobijeti, znači evo, zeleni su ispod, zeleni nema više. Evo, ovo je plavi. Otkud on ovdje? Čekaj, i ovo je plavi. Pa možda ja nisam onda bio plavi, možda sam ja bio zeleni, ne znam nije. Uglavnom, to je bilo to od ove epizode, vidimo se u sljedećoj i čao!